zdravstvo zgrazuje. Pošto smo napravili si noć. Nema pošuštenja. To sve je bilo tipa, znaš? Te crni grubo. Evo ja malo bliže. To tvoj medved, da? Pa već je tebe. Jebe me, već tri dana nešto me muči, ja ne znam šta me drka, neka negativa. Onda kontam, jesam gladan, ali nije to razlog da budem toliko negativ. Jesam umoran, ali nije to razlog da budem tako negativ. Jesam i garderoba mi se isfucala, ali nije to razlog da budem toliko negativ. Nešto me jebe. I onda shvatim šta te jebe, jebe te partner. Stalno ti nabija nešto, te kljuka, prigovarati, crpiti energiju, sisati energiju, kljucati nešto u glavu. Bem ti sunce, onda to kad, znaš, kad ti se nakupi čaša, onda kad eksplodiraš. Ja zadnja tri dana bio toliko savršeno raspoložen. Da, pričali smo svako jučer. Jučer sam i prokužio šta me jebe, pa sam onda bio još nervozniji kad skapiraš iza kojeg žbunja leži zec. Ne, zato što ja znam i pretres nedelje i ne znam što je bilo i nedelje, uvijek zajeban tono. I kad imaš partnera, što je meni bolje, njoj kod da smeta što sam na dobre volje. Kad se ja zajebam sa Zolom, onda ti progovara, zapostavljaš me, koga gledaš, drka sa, ma ti mene ne voliš. Drka ti oko čega treba i oko čega ne treba. A nepotrebno. Nema potrebe. Da je barem ta tenzija tu, pa da čovjek kaže, istenziraš se s njom, pa će ti biti barem bolji seks. Nema svrhe, nema osnove da me drkaš u mozak. Stalno nešto, Bog te mazu. Dobra te, nešto čudno sve ovdje, pičku mater, šora. I kad me tako neko nasisa negativnošću, kad me tako... Javi, evo. I onda mi se nakupi, onda ponekad u nekim stvarima gdje nije kriva, meni se nakupi dovoljno da me pipneš, ja kod tempirana bomba. Vidi, jutros, prvi put legu 6:10 i zaspu 6:10. Ne možeš vjerovat sa nadom da ću spati u 10:30, 4 sata u komadu. Prvi put! Niki, smanji mi rerno na 220. Slušaj, prvi put, rekao čovjek, super, od ovih 3 mjeseca, ha, kurac, ona jadna, šta ćeš, ona kriva me, jebe me, u pola 8, budi me, košmariju nekih hvata. Rec, Viki, pa ne mogu da spavam, dobro, šta te muči, ne znam, dobro, ja nju malo utješim koliko mogu i koliko znam, sa svojom empatijom i svojom nježnošću, ona malo prilegne, ja kurac, matoro, više ne mogu da spavam, jebem ti sunac, ti jebem krvavi. A prvi put legu 6:10. Vidjela ti jutro s prvi. Jebem ti. Jedeš, rekao šta je ovo. Ti jebem sistem, matora. Dobro, ajde, malo je tenzija. Razumiješ me? Ajde sam ja spavao svih ova 3 mjeseca, pa jebo jedno jutro što se nisam spavao. Nego prvi put, bem ti jebac. Inače se razlačimo od 8 ujutru, svako jutro. Rekao, ne, juče nećemo. Sinoć, to jest jutro, 6:10 sam, vjerojatno za 6:15, ne znam, nija jebat ga. I kurac, pola 8, ona se budi. Dobar je, tenzija je, vidiš da je tako da proći ćemo. Ne, sad je dobra, jel' skontala, sad je super da je ovako uvijek, cijelo vrijeme, ovako opuštena, flegmatična. Evo, kad mi dođe pa mi se unosi u fac, koga gledaš? Ne gledam nikog. Nemoj ti da ja, koga ti lažeš? Pa mi počne pritiš, čista mira, nemoj da te ja krenem. Vidjet ćeš. Ma jes, matora, ali ne, matora, poanta uvijek ta. Ja uvijek krećem od toga zato što ja znam kako može da bude. Ja barem sa svojih pišljivih 23 godine, ja znam kako može da bude. Nekad i da ste nervozni. Sad je dobra, sad je opuštena. Samo ne trebate da se svađaju tu, da se ono, razumeš. Sad je ona dobra, sad je cool, sad je sve super, ali da je Bog da uvijek tako. Odeš ti na svoju stranu, on ode sa Zolom, pustiš, malo se izduvate i to je to. Neće nigde pobjeći, ni on ti je. To je normalno da je nervoza prisutna prosto. Svakako je. Malo sam odbijam košmaricu. Ni ona kriva, ni ona kriva što je imala jutro s košma, nego znaš kako ti ona nakupi mi se sve i kad onda više nisi za nešto kriv, Bog te, uff. Ja brojim sekunder, ono 9 ujutru, rekao, jebote, ali sam kažnjen, rekao, čemu, ne znam zašto, ali neko me jebe, ona u žešćem snu, ona neke, sanja opet neki 9. san, ben ti sunce.
Dobro, večeras počinju gledati ove prikljene. Znaš, ono, stano te nešto cima za nešto. E, ne mogu sad spavati, e, sad sam ovako, e, sad sam onako, e, znaš, sad me ovo jebe, e, sad sam ljubomorna, e, sad si me zapostavio, e, dime me, uru, pusti me, majke, ti više. Dobro da govoriš, šta je problem? Gdje je Sandika? Juče, pazio, matura, da okrenem na sprdnju. Juče, i to mi je bio ono zadnja ona kap koja ne da je prelila čašu, nego čaša eksplodirala u tom momentu kad je prelila ta kap. Sjedim ja za onim ruletom, sav nako nadrkan, nemam kinte da uzmem barem jednu pivu, nemam ništa, ali nema veze, ne moram biti pijan da bio dobre volje. Meč to drka tri dana. Sjedim za onim stolom ruleta, ljudi igraju, gledam u čipove. Kako ljudi stavljaju, a stvarno gledam samo u čipove. Gledam u brojke u koje bi ja možda stavio, dođe na meni. Gdje gledaš? Ti Viki, mamo ti. A popo. E, a ja onako kipim crven, znaš, ono, kroz uši mi izlazi para, znaš, ono. A ne slušao, 10 minuta dođe, igra, popije dva gutine i onda ide utražite u kuću. Tebe ne mrze da odaš do kuće. Jebe, tiže. Pa što nam, to je sad trenutno, zato što razumeš, pustit ćemo, a dobro me popio. A dobro, jer uvati na sve, uvati i mene. Jebate. Znaš što, ovdje prosto ne možeš da se opustiš, nije ni čudo da se ljudi izmešali svi. E, a znaš gdje eksplodiram? Kad mi kaže, nemoj da ti ja, sad ćeš da vidiš. Druže, šta ću da vidim, šta sam uradio? Ja krenem tamo i sednem. Sad ćeš vidjeti kad ja krenem, sad ćeš da vidiš kad ja krenem. Druže, šta krećeš, gdje krećeš u pičku svoje matere, gdje ideš? Još da kreneš, majke ti. Sad ćeš reći kad ja počnem. A, nemoj onda ti meni da mi dolaziš. Jebim ti živote moj. E, a pazio, njena inteligencija ne može ni da pohvata što ja želim. Jerko, vidi Viki, hipotetički da te želim prevarit, ja bi to radio transparentno, ne bi ti kvarno nekoga bario. Kaže, a koga to znači bariš? Juuu, ne bih vam rekao hipotetički, da. Hipotetika sam se novila kao... Znači ti mene ne voliš? Joj, jebote. Pa da. Ne mogu ni komunikaciju da nosi. Postala mala Maja. E, izludila me. Reci mi. Pa to što ovo nema te... Mjesto da na istoj valnoj dužini, u mozgu, u frekvenciji, da me hvata na svaku riječ da kaže aha, kapiram šta želiš da kažeš, da me odmah uvati šta hoću da kažem. Nego ja jasnije crtam ženi da joj pojasnim šta želim da kažem. Ona sve kontra. E, metaforički. Slušaj, Viki, ovo je plastika. Slušaj, dobro. Viki, ovo je plastika. Ne, ovo je staklo. Ne, Viki, ovo ti je plastika. Ne, ovo je staklo. A Viki, draga... Vidite, plastika je pa kako... Slušaj. Ne, ovo je staklo. Ma u pravu s Viki, ba. Ovo je staklo. Ma jesi ti lud, ovo je plastika. O, majku ti jebem u pičku, milo. Dobro, stanove. Ja jutro se ustavim imam košmar i kažem, me voliš, da. Hoćeš da raskinemo, deli? Da, jel me voliš? Volim. Hoćeš da raskinemo. Ja. Udilo vama, a? Nikada da, dobro. Pa ne, ali to nije fora, vjeruj mi, ako misliš da je interesantno, to nije interesantno. To ako neko misli da je to cool, to nije cool. Jo, nemoj tebe, ne drži period, tebe drži... Nemoj da ti ostane. Možda ti najde period 2-3 dana, ne možda ti najde period 10 dana. Pa nije meni tako bilo 10 dana. Dobro, ne tresi nogu, smiri se. Uj, dovoljno moće. Si moja duša. Ma i ti si moja, samo glava nešto malo... Ti si moja. Nešto me glava ovdje svrvi, pa... Oš ti zatvoriti ili ja? Ne, znaš šta je mač, rekao ga vidim ovako nezadovoljnog, nervoznog i ovo. I onda ga ja pitam, hoće stvarno da raskinemo i šta ti na svoju stranu, ja na svoju stranu. Neću da te gušim. Zatvarajte vrata u radionci, ko se prestaši tamo, zatvarajte vrata. Ne može sedi, što? Subovo na matoru možda. A pa ti koliko sluda i jesi. Ne, nego po kafe. A, dobro. Znaš, ja... vidi, matore, ja pokušavam u svemu... A normalno da nisam, ali pokušavam da budem što idealniji u svemu. U odnosu, u prijateljstvu, imam svojih mana x. Ali pokušavam da budem barem prema toj osobi što idealniji. I kad,
I kad me uvati ono ludilo i žuta minuta i one loše faze, a ne zamjerim, nisam ja to zlonamjerno. Ali, brate moj, ja znam kako može da bude. Ja znam i te svoje mane na koji način ih nekako mogu balansirat i nekako, kako bi rekao, da nekako nađem taj stimulans za neku sredinu. Ako sam tu loš, ovdje ću biti zato bolji pa da bude nešto. Ponekad u odnosu. A mene najviše muči to što imam ta neka iskustva o tim odnosima, ljudima. Pa me jebe, znam kako može da bude matora. Ja znam kako može da bude. Opušteno, flegmatično, razumno, zajeban do jaja. Ne u vezi. I tako uvijek mi stalno me jebe s nekim, nešto nadobacuje. Ja njega razumijem, ali ću da priznam, znaš. Uvijek gledam da ga sjebem. Razumijem te, dobro. Ako je to toliki problem, bit će ga ugažaš. Kakav budala. Jao Bože. Izvinati. Divde, u donovu toaletu. Čuti, nemoj da kaži gdje sam bila. A o Miću ni tajno ne znam da se čuti. Ništa, Mićo, Mićo. Hvala, doktore. A ona mi da meša. Čekaj. Stop, da te pitam kako je pisano filo. Jesi pa Viki mentalno iscrpla, majke mi moje. O, Bože. Uf, jesi mi iscrpla. Ma znam, nego me nervira to što sam me dovela. Aj što sam već iznervila, nego me sad još nervira što sam me dovela do toga. To ti ono, ko kad prebiješ svoje dijete ili mu daš šamar, ono plaće, onda mu udariš zato što plaće još jedno. Proći nam se. Ja mogu samo da te smirim, hoćeš da ti pravim poločinke. Sad sam dobar, sad sam okej. Mato, hoćeš jaja? Ne, idem sad na trening za jedno pola sata, pa tek posle jedem. Popijem protein, pa ću oko 4 da pojedem tunu, sir i malo graška. A možeš to gledala dobro? Ne, ne. Svi mi kažu da sam gledala top. Ma jesi, kad si mene izmučila 3 dana, onda si riješila 4 da ti budeš dobar. Koga jebe, izjebaš mu ga dovoljno. A koji 3 dana? Šta sam ti gledala? A 3 dana, ma stalo nešto. Pa dobro, to je normalno. Pa nije to baš normalno. A nije to normalno? Nije to baš tako normalno. Ajde da me pola dana kukaš pa si 3 dana top. Pa ajde naleti faza. Kod mene 3 dana... Pola dana, dobro. I onda čovjek treba da bude sretan i ti pola dana. Šta ćeš, jer ničak izjebam 3 dana pa ovaj. Pa je sretan kad dobije malo oduške. Razvalile smo se. Mi smo popile po... Po 5 piva. Vola bi stalno tako da se razvali, iskreno. I vino. Svaku žurku ću da je kupujem alkohol. Koga? Alex. Da, ona je prvi put bila baš ono slano cool. Svaki put ću da je kupujem alkohol, da se pokaže. Gledaj, da organiziraš. Ali dobro je što. Ništa nije radilo loše. Ali sam te vino kako su pali. Svaki put vidjet ćeš. 2 soma ima da odvojim samo za njenu žurku. Mene sad boli glava, nije mi dobro. Gladna sam, tužna sam, imala sam košmar. Šta se sanjao? Neću pričati. Pa samo je san. Pa. Znači, evo te, prosto. Ne mogu da zamislim da još ima 6 mjeseci, znači...